pozdrav, ja sam Igor. U današnjem videoklipu saznaćete sve o ovom trenažnom sistemu. Kada primeniti ovaj trenažni sistem? Pa uvek kada osjetite prezasićenost ili dostignete plato u napretku sa vašim trenažnim sistemom, a želite da šokirate mišiće, to jest odvedete ih do potpuno novog nivoa. Ukoliko izdržite 4 do 6 nedelja, koliko se preporučuje da se radi na ovom programu, poštujući sve njegove principe, kao nagradu dobit ćete izuzetan prirast mišićne mase i izdržljivosti u snazi. Naravno, ovo je sve moguće poštujući ostale dve komponente trenažne pripreme, a to je adekvatna ishrana i odmor. German Volume Training je ozbiljan program. To će biti ozbiljan test za vaše mišiće. Nadam se da vam se svideo ovaj videoklip i da će vam puno pomoći. Ukoliko imate bilo kakva pitanja u vezi ishrane ili treninga, ili želite da naručite moj kompletan mesečni plan ishrane ili treninga, slobodno me kontaktirajte. Moj kontakt je ispod videa u opisu videa. Do sljedećeg gledanja vidimo se sa novim trenažnim klipom.